Predsednik partije kosovskih Srba Aleksandar Jablanović rekao je za Glas Amerike da je srpska lista jučerašnjim preuzimanjem poslaničkih mandata u Skupštini Kosova izneverila obećanje dato građanima kad su njeni predstavnici pre desetak dana napustili kosovski parlament, vladu i druge institucije na severu Kosova. Izašli su iz institucija, naterali obične ljude, obične građane koji u tih poslova žive, da se tih istih poslova odreknu, da bi oni juče bez imalo srama i stida u parlamentu Kosova preuzeli mandate poslanika i položili zakletvu, ističući ceo tekst zakletve gde se zaklinju na vernost, teritorijalnom integritetu, ustavu, zakonu Kosova, da će ga poštovati uvek, svuda i na svakom delu teritorije. Jablanović ističe da je partija na čijem je čelu do juče bila protiv bilo kakvog učešća Srba na predstojećim vanrednim lokalnim izborima na severu Kosova. Međutim, navodi da su ulaskom novih poslanika srpske liste u kosovski parlament maske pale i da je u pitanju manipulacija, a ne iskrena borba za interese Srba i Srbije na Kosovu. U svetlu tih novih okolnosti i polaganja zakletve poslanika srpske liste u parlamentu Kosova, partija kosovskih Srba će večeras na sednici glavnog odbora ponovo razgovarati i potrudit ćemo se da zauzmemo naš stav o budućim našim koracima u vezi vanrednih lokalnih izbora na severu Kosova. Još jednom ponavljam, mi smo se nadali duboko i verovali u srpsko jedinstvo, iako je postojala jedna mrvica sumnje, ali očigledno je da ono što Srpska lista i Beograd rade na Kosovu, na kraju će najveće posledice i najveće štete ostaviti isključivo i jedino po srpski narod. Jučerašnji povratak srpskih poslanika u parlament Kosova je za građane Gračanice konfuzan potez. Iskreno, u prvi mah sam bio iznenađen, ali verovatno da je postala neki dogovor, neka komunikacija između organa Republike Srbije i njih kao poslaničke grupe, tako da verujem da je to unapred osmišljeno. Kasnije u toku dana čuli smo da su možda neki drugi predstavnici Srba trebali da zauzmu ta mesta, tako da ne znam, još uvijek je to nešto novo. Pa meni cela ta situacija deluje nekako zbunjujuće. Sada s ovim povratkom poslanika deluje još više zbunjujuće, tako da u početku sam mislio da postoji neki jasan plan iza toga i da povlačenje tolikog broja ljudi iz institucija zaista ima neki cilj na kraju, ali sada to stvarno deluje kao da plan ne postoji i da su možda i sami poslanici možda zbunjeni koliko i sami građani. Zvanično obrazloženje da oni ulaze u parlament kako u istine bi ušli lojalni Kurtijevi Srbije je takođe nesmotrena i loša izjava koja može dovesti do podela u samoj srpskoj zajednici, jer sviđalo se to nekom ili ne, i ti kandidati na parlamentarnim izborima su imali neke glasače. Sličnog su mišljenja i građani Prištine, Albanci. Sad je dobro da su se vratili, imaju forum, imaju sad da je prestravili. A sad pitanje, zašto oni su oddali ostavku? Zbog čega su dali ostavku? To je sad ta teška, loša politika. Oba dve strane ne znaju da vodu politiku. Nepismeni ljudi ne znaju da vodi politiku. Oni ne predstavljaju stvarno interese srpskog naroda u Kosovu. Oni predstavljaju organizovani kriminal. Znači, ne očekuje se nešto bolje za nikoga, samo za njihov kriminalni interes. Znači, za ostale građane srpske nacionalnosti nema ništa. To je bila politička potez što je uradio, mislim, Vučić sa ove poslanice, i sad nastavi sve u redu. 10 srpskih poslanika juče je položilo zakletvu u Skupštini Kosova nakon što su njihovi prethodnici poslanici srpske liste podneli ostavke. Od 10 novih srpskih poslanika u parlamentu Kosova sada je 9 iz srpske liste, a jedan je iz građanske inicijative Sloboda, pravda, opstanak. Poslanici srpske liste saopštili su juče da je u pitanju strateški potez, da je verifikacija njihovog mandata čisto politički čin,
koji ne znači da će aktivno učestvovati u radu Skupštine. Kao glavni razlog povratka u kosovski parlament, naveli su da je Srpska lista došla do saznanja da je premijer Kosova Aljbin Kurti na njihova mesta hteo da postavi sebi lojalne Srbe. Za Glas Amerike iz Prištine, Budimir Ničić.